смотрели? Да, у нас мы сейчас до трамваем. Идем до Кауфланда. До Кауфланда. И видят идти дальше. Да. Наверное, нынче снимут по Кауфланду, да, было проблема. Окей. Качемо, видимо, сидимо, погледимо на карте. И пошто јесу. Да. Tako da nećemo ništa obećavati da ćemo kupiti, jer ako su... Pa dobro, gledamo. Zavisi od cijeli. Карте мало су, неки су јефтиније, фотокопија је јефтинија, оригинал су мало скупле, а кај друго били смо мало, нисмо, драгу сам одео на колачу, у лежеру, мало се прошетали, почело се, факат се пуно, почело људи окупљати око нас, па смо побјегли да не би ми скупли. Da je korona ili nešto, a mi se vraćamo u naš apartman, tamo ćemo se malo zezati i nešto ćemo raditi, gledaćemo kve, pa ćemo vidjeti, posle će Gordana raditi uštipke i fritule, a onda ćemo vidjeti što ćemo na večer, neku zezancu ćemo nabaciti, ne morate se brigati, ipak smo mi youtuberi, mi možemo od zla napraviti čudo. Tak da, od zla napravimo čudo i od čudo napravimo zaranciju. I tako, tak da, eto, šta drugo reći. Uživamo. I tako, bili smo malo i eto. Sad ćemo vidjeti kako će Gordana fritule speći. Neću fritule peći guštice. A nećeš fritule? Neću, za fritule treba dugo. Aha. Jer treba tijesto dizati, da se skvasamo. Fritule? Da, fritule. Fritule se rade s mjesa kao da palačinke, samo što... Ide jedna kao jabuka i onda ih sad preko žlice spuštaš u ulje. Sa oba dvije male žlice ih spuštaš u vrelo ulje. Kuži, što su fritule? A zašto su onda ovak debele fritule ako se... Pa napuhnu se, od ulju se napuhnu, u dubokom ulju se ljube napuhnu. Zašto? Ne mogu bez kvasa, se ne može napuknut ništa. Dobro, budem te ja pozvao na svoje fritule pa ćeš vidjeti. I tako, ljudeki. Ja radim, nekad sam si ja znao radim fritule, sad ne, jer mi ono... Pa treba jogurt, pa treba ovo, pa treba ono, pa treba peć, pa treba svašta nešto, ono... Tako. Kaj si ljutišao? Ajde, daj. Smiri se. Ne ljutiš i ne znam kako su moji radili dok su radili. Dobro, tada se je radilo tako. A ne, nije se promijenilo ništa od tada. O, ljubeno. A, dobro, rećemo. Ti radi po svoje, ja ću po svoje, pa ćemo vidjeti. Ko će ih bolje ispeći? Ja ili ti? Znaš, kuharica se je promijenila. Nekad nije bilo YouTube-a, pa se tak radi. Sve nađeš na YouTube-u.
Ja da mogu doći do Andrejine kuhinje, pa se pitaj nju. Žena ima svoj kuharski YouTube, Andrejina kuhinja. Pa nju pitaj, ona ti je izvrsna kuharica. Ona ih skoro svako malo prezentira na kanalu. Samo sad ne znam jel snima ili ne znam ništa je pričala da je bolesna i svašta nešto. Ima problem sa cirkulacijom i sa nogama i s venama, tako da ono. Ej. Šta? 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 Ništa. Ajde, ljubice, smiješak na usta. Ajde. Lijep je dan. Svježe, sad imam da ti još malo njegujem. Da mi se ne razboliš. I tako. Vidiš, gorda neće ni bu ni ba. Ovdje počeo začepljivati nos, a teško mi je govoriti kad mi začepljivati. Pa šta nisi rekla bi kupili za mestus? Ili cilin bre, i benj. I da vidiš kako oštopava kanalizaciju i dišni putere. Je. I tako. Tako, ti je to sve. I ovo izgleda da ću ja s vama morat ljudi pričat. Ne znam. Izgleda da ja. Niti moja draga mi neće ništa reći. Ljube, ja tebe volim. Lijepo mi je s tobom. Lijepo mi je s tobom, Anja, šeći. Je li bebe? Pa. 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 Pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Pa, pa, pa. Da, tako vam je. Ljudi to. Eto. Šta je da? Eto, kaj drugo da vam kažemo? Tu su sad došli do... Do velice. Vele sajma. Je. Tu možemo sad. Da ne znam jel. Da, tu su radovi, tak je. Kao što vidite, zgadno vidite. Da. Mislim, možemo i malo okrenuti da vide ljudi, evo vidite, tu su iza nas radovi. Da. Šta je, ljubi? Ništa. Evo. Odgovorio ti je nos na pitanje. Šta? Pa. Pa ne znam kada ti je. Koji je refleks ono. Evo vidite moja draga puša nos. Svi koji ne znate puhat nos, naučite od moje Gordane. Primite maramicu sa svije ruke, stisnete nos i pušite. To vam je isto kao da pušite balon. Kaj? Nisam krivo rekao. Pa ništa. Ajmo. Sada ljudi prelazimo cestu.
I to je to. Šta drugo reći? Šta drugo reći? Eto da znate da mi je lijepo s ovom curom ovdje, uživamo zajedno, zajedno vodimo kanal Gordana i Dražan i eto. Da, tako je. I to vam je to, ljudi. Zagrebački velesam, ali sam s druge strane. Da. Jeste. Da ćemo vidjeti di mi ovaj. Di mi ovaj, kak se zove. Moramo ići dalje kroz most. Ne, kroz poskovnik i na onu stranu. Opala. Ide hitno ovdje. I tako, ljudi. I tako. Kanalizacija. Znam. Kanalizacija, ti to skoro. Znam. I baš ono. Baš gledam, da. Tak, da, ono, ne znam. Pa, kut je moja draga uputila po gasu? Jeli? Nigde. Gdje moja draga uputila se po gasu? Znaš šta, moram ti biti malo iskren. Lijepo je Plitvicama, daleko od toga. Stvarno je, lijepo je. I lijepa je kućica i sve. Neću sad spominjati ono kaj nam se dešavalo, ali kad gledaš, recimo, ovaj apartman je na dobroj lokaciji, kužeš, možeš otići svugdje pješice. Da. Lijep je. Ono. Tako da... Da ono, stvarno, šta je. Ono što je. Imaš sve unutra, frižider, dobro, pećnicu mogu imati, ne moraju, nije obavezno, ali lijepo. Eto, sutra kad dođemo, onda možemo slagat nove videe. Pa mogu li da. Zajedno bi tebi otić pa montirat zajedno. Da. Sad ali na laptopu ili na... Mislim da je ipak lakše na večeri. Pa je, nije ono. Na stolu računalu ili na laptopu. A dobro, makar se nam... Može miš pripojiti na klina... Ma da. Ma ima šta ti. Ti imaš sad i miševa na USB. Meni je na onoj touchpad jako nezgodno ovoga. Je, malo je zajebano, da. Malo je zajebano, je istina. A čuj, ko nije naviko na touchpad, on ima velikih problema. Daleko od toga. Znači. On ima jako, jako velikih problema. Tak, da. To jest, ja sam prije imala ovaj laptop, ali to se meni razbilo i gdje je to, tak. Ja sam ti u početcima htio imati laptop, zapravo ne, prvo sam htio imati komp. I onda sam ti dugo vremena da će kupit laptop, a šta će mi, kužiš, ono kad sam čuo da ja ne mogu njemu mijenjati dijelove i svašta nešto nadograđivati ili ima taj tvoj neki balans koji ti moraš
po čiframa tražit za njega dijelove. Onda sam tu ja u jednu ruku odustao. Odustao sam i onda sam rekao ne. Ne, nema šanse. Tak da u nekim stvarima... Čekaj, tu najmremo moram ići kroz pothodnik. Pa ćemo onda do Konzuma. I tako. Eto, ljudi moji dragi, šta vam da vam kažem? To bi bilo to za... Da, mi se vidimo u idućem videu, to će Gordana, što je rekla, raditi. Uštipke. Uštipke, vidimo se. Vidimo se. Pozdrav.